Ljudi, nešto sam zeznuo. Odakle, Godzilla ovde. Nisam je ni nacrtao, ni ništa. Šta, kako je nestao ovaj tornado? Nadam se da neće da me vidi Godzilla. Da, ona pravi tornado izgleda. Definitivno ona pravi tornado. Brate mili, jel će da je usisa tornado? Inače, dobrodošli u moj novi video. Ne znam zašto, ali ona se ovde pojavila. Ne znam kako, ne znam zašto. Samo sam došao ovde da proverim kako je grad. I gledajte što se desilo. Ona je tu. Godzilla. Najveća Godzilla ikada. Najjača Godzilla ikada. Najveća. Ne znam ni šta da radim. Ljudi, moram brzo da pozovem nekoga. Moram da pozovem Speakerman Titana. Moram da pozovem Speakerman Titana da dođe. Brate mili, šta se koji đavo dešava ovde? Brzo zovemo Speakermana. Mene, hvala ti što si došao, već vidiš šta je problem ovde. Već vidiš šta je problem, tako da ajde, ja ću kod tebe da uđem. U njegovom sam telu, ljudi, sada gledamo šta on radi, šta će da uradi protiv Godzilla. Gledajte Godzilla šta radi. Opa, hoće da puca. Hoće da puca Godzilla. Okej, ništa se nije desilo Godzilla. Gle, tornado je usisao njegovu raketu. U, evo i Godzilla. U, video je da dolazi. Lele što beži. O, ne, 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 ne. Okej, sada će da je puca, verovatno. Da, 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 gledajte, puca. Puca Godzilla. Puca Godzilla. Jao, i Godzilla će njega da puca. Ne znam šta radi ovaj Speakerman, ali on je onaj najslabiji Speakerman, tako da verovatno i nema toliko šanse protiv ove Godzile. Speakermane, ajde, napadni ga. Napadni tu Godzilla. Gle, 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 napao je Godzilla, gle, napao je Godzilla. Le, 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 bori se protiv Godzilla, gle ovo. Okej, nešto se i ne bori, jer ne može ništa da uradi. Le, le, puca laser ova Godzilla. Okej, ajmo Speakermane, možemo mi to. Ja sam tu kod njega, tako da ako on umre, ja mogu odmah da završim posao sa Godzillom. Le, le, ali Godzilla se ne da, Godzilla je bukvalno prejaka. Speakermane, moramo da evoluiramo. Moramo nekako da evoluiramo. Okej, hvala ti Speakermane, bukvalno je evoluirao kad sam mu rekao da bi trebali, izgleda i on video da stvarno treba. Lele, šta radi ona Godzilla, gledaj koliko smo sada brži. Okej. Šta mu se dešava to, zaglavio se nešto, šta mu se dešava, šta se dešava ovom Speakermanu, ljudi. Ova Godzilla nešto radi, ne znam šta. Gledajte šta mu se dešava, ne znam šta mu se dešava, apsolutno ne znam. Dođi ovamo, glupava, glupava Godzilla, evo ti ovo, evo ti ovo, evo ti ovo. Lele, brate, šta radi ovaj Speakerman? Lele, brate, šta radi ovaj Speakerman je secka. Okej, okej, mora malo izgleda da se povuče, okej. Ljudi, gledajte kako ima neke lasere iz mača. Gledajte šta radi Godzilla. Izgleda da je poludela skroz. O ne, zaglavila ga je, zaglavila ga je. O ne, nešto se dešava. Nešto se dešava. Lele, puca, puca Godzilla, gledajte što radi ovaj. Ovaj Speakerman. Gle, što radi? Lele, brate mili, jel će to da je ubije? Izgleda da neće još uvek. Izgleda da ova Godzilla i dalje puca. I dalje živi. Izgleda da nije povređena baš toliko. Okej, nešto se dešava. Non stop puca ovo, ne znam zašto. Okej, i ovaj Speakerman ima da puca ovo, boga mi. Okej, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Lele, što je skočio. Okej, izgleda ide direktno na nju. Ide direktno na Godzilla ovaj Speakerman. Okej, dosta se dobro bori. Nešto je ova Godzilla zaustavljena, nešto ne može da se bori toliko. Gledajte kako je pop... O ne, o ne, nešto se dešava sa Speakermanom. Udario... Godzilla ga je udarila sa... Sa repom! Ne može da se pomera, gledajte, nešto se dešava. Da, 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 mora da se povuče, mora da se povuče, ne može toliko da se bori više. O, brate mili, koliko je jaka ova Godzilla, nisam očekivao da Speaker mene može da je uništi. O ne, Godzilla dolazi. Opa! Gledajte, evoluirao je ponovo ovaj Speaker mene, gledajte sad koliko je brži. Nadam se da je jači od ove Godzile sada. Okej, ne znam šta radi Godzilla sada tamo. Okej, opet puca ove lasere, ovo njen napad. Ali vreme i za Speakermanov napad. Sve direktno u nju. Izašao sam iz Speakermana. Ne znam zašto.
Okej, okay, ovako ću da mu pomognem. Dođi, pucaj, pucaj, gde ideš? To, majstore, pucaj, pucaj Godzilla glupavu, pucaj Godzilla glupavu. Oh, brate mili, malo me povređi ova Godzilla, nema veze, dođi ovamo. Sada ćemo ja i Speakerman. Sada ćemo ja i Speakerman da te uništimo. Dođi ovamo, glupava Godzilla, brate, ovo je nenormalno, ljudi. Ovo je nenormalno koliko je ona jaka. Nikad je do sad nismo pobedili, tako da moramo sada da je pobedimo. Gledajte ovo, gle ovo. Ajde, umri više! Koliko kelta ima? Čak ni Speakerman ne može da je pobedi. Brate mili, ajmo Speakermane, možeš ti to? O bože, treba da evoluira ponovo, verovatno. Lele, šta se to desilo? Lele, krenulo je da leti. O ne, nešto se jako loše dešava, ljudi. Stvara se i ovaj oblak. To jest, tornado ili šta god da je to. Ok, ajmo. Ajmo, moramo da uništimo ovu Godzilla glupavu. Ajmo, Speakermane, možeš ti to... Čekaj, moram da premestim na eksploziv. Dođe vamo. Ja ne znam da ćemo uspjeti da je uništimo, ljudi. Ja ne znam da ćemo uspjeti da je uništimo. Ne verujem. Gledajte, ništa ne osjeća. Speakermane, ja mislim da si ti sam sada, jer ja apsolutno ništa ne mogu da uradim protiv ove Godzile. Ah, kako ne mogu ništa, kako se osjećam beskorisno. Kako se osjećam beskorisno, jer ne mogu ništa da uradim sa ovom Godzilom. Gledaj, sad me uvukao i... Tornado, čekaj, mogu nekako da uđem u nju, ili da je napadnem iz vazduha. Ajmo, polako, okej, dole sad. Oooo, nešto se desilo, ne znam šta. Gle, usisao je tornado ladno. Apsolutno ne znam šta mogu da radim ovoj Godzili, evo pucam je sa ovim laserom, ali ništa se ne dešava, ona je bukvalno najjača. Čak i ovaj Speakerman ne može da je uništi. Brate, ja ne znam šta da radimo više. Ja ne... Znam. Zvaćemo ih još. Zvaćemo još pojačanja. To je to, došao je i kameramen Titan. Došao je i kameramen Titan, ali on ne može ni da priđe ovoj Godzili, ladno. Ajmo, Godzilo, vreme je da umreš. Brate, mili, šta je ovo? Ne! A, gotova je! Ja sam mislio da je neki Titan mrtav. Ja sam mislio da je Titan neki umro. Lele, pomerite se pre nego što padne na vas. Pomeri se i ti. Lele, brate, gotova je Godzilla. Pogledajte, ljudi, šta smo ulovili. Haha! Ulovili smo Godzilu. Mrtva je. Gledajte joj oči. U, brate, mili. Bukvalno je ovo bilo najteže ikada. Nešto što smo i najteže uradili. Gledajte kolika je to Godzilla bila. Ja i dalje ne mogu da verujem da smo je pobedili. To je to onda, ljudi. Ne znam, ako vi želite da lovim ovakva neka velika, ogromna stvorenja kao što je Godzilla i tako nešto, pišite mi dole u komentarima. Nadam se da ste uživali. Ovo je bilo previše teško. Hvala vam što ste pogledali video, nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite jedan like, ostavite i subscribe ako već niste. I vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!